danas radimo izazov četiri boje. Da! Jej! Wow! Ja sam zelena boja. Ja sam žuta boja. A ja sam crvena. Dok sam ja plava boja. Vreme je da skočim. Wow! Zelena. Jej! Jej! Volim žutu boju. Obožavam crvenu. Volim plavu boju, da! Zelena je najbolja boja. Ne, žuta je najbolja boja. Crvena je najbolja boja. Plava je najbolja boja. Zelena je prelepa kao drveće. Žuta je predivna kao sunce. Crvena je prelepa kao ruže. Plava je lepa jednako kao i nebo. Narode, vidite! Je li otišao? Imali smo sreće. Mnogo sreće. Mnogo, mnogo sreće. Jej! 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 Jasone, šta si to uradio? Šta se dogodilo, Jasone? Žao mi je, drugari. Pa, i meni je žao. Sljedeći izazov je bojanje prstima. Jej! Počnemo sa zelenom bojom. Mojom bojom. Cool! A moja boja je crvena. Bravo! Moja boja je žuta. Ruke su mi žute. Hajde da uradimo sa najlepšom bojom. Da! Crvena. Zelena. Plava. Žuta. Sada ćemo da uradimo sladoled izazov. Hajde da igramo Play-Doh sladoled. Ja prvi. Ja sam druga. A ja sam treća. Ja sam poslednji. Počnimo. Ovo je moja zelena kreacija. Predivno. Vreme je za žutu. Pogledajte kako je prelepo. A sada je moj red sa crveno. Crvena boja je tako prelepa. Ja sam poslednji, ali ću sigurno pobediti. Prelepi plavi sladoled. Hvala što ste gledali izazov četiri boje. I takođe, pretplatite se na Jasonove blogove. Ćao! Odmah! Da! Jej, odmor! Vreme da idem u bazen. Niko ne sme da uđe u bazen. Jej, hajde da plivamo. Izađi iz bazena, ne smeš plivati. Zašto ne? Prvo moraš da raspremiš krevet. Ups. A zaboravio sam. Nije dobro. Gotovo. Spremio sam krevet, mogu li sada u bazen? A da li si oprao zube? Zaboravio sam. Sada moram da operem zube. Vreme je da ih operem. Savršeno. Oprao sam zube, mogu li sada u bazen? A da li si doručkovao? Upravo si, nisam jeo. Ne, ne, ne. Vreme za doručak. Njami. Sada mlijeko. Vreme da jedem. Njami.
gotovo! Jej! Završila sam sve zadatke, mogu li sada u bazen? Naravno! Čekaj, gde ti odeća za kupanje? Upravo si, odmah se vraćam! Nema odeću za kupanje, nema ni bazena! Vrijeme je da se obučem za plivanje! Pa sada ću da se obučem za plivanje! Gotovo! Mogu li sada da plivam? Super, sada imaš odeću! Ali čekaj, potrebna ti je krema za zaštitu od sunca. Sada ću da je stavim. Ukoliko ne koristite kremu za zaštitu od sunca, lice može da vam bude crveno. Gotovo! Super, sada možeš da plivaš. Jej! Ali čekaj malo, da li si očistio bazen? U pravu si, izvini, očistit ću ga. Čekaj, čekaj. Svaka čast, Alek, samo nastavi. Još, još. U redu, čisto je. Zabavi se plivajući. Jej, konačno! Šta je sad? Samo se zabavljaj!